razlog je jedan zato što više od dve nedelje nismo imali trening. Nadam se da će u budućnosti biti još bolje. U principu mi smo dali šansu mlađim igračicama da one pokažu šta znaju umeju. Neke su to iskoristile na najbolji mogući način, neke još ne, ali nadam se da će to biti sve bolje.